Jao. Šta je tu to? Sedi odmore. Jao. Evo ti malo. Jao. Sedi bre, šta je jao, šta lečeš više? Šta ti bi? Što me ziga noga, ziga. I stego si tetive? Ma jok. Pa šta je bilo? Pa te brisam, ne da mi veruješ. Pa šta ti bilo bre? Sjetim kako otrov struji kroz mene, ukosio mi se leva noga, a poslije mi se kosi levo rame. Pa pravo da ti kažem, ujela me zmija. Ako te baš interesuje, ujela me. Gde tu jela zmija? Dole kod pocoka. Ma zašto tu jela? Ni zašto. Recio, nisam rekao. Ma što razumiješ, gde te ujela, gde? Dole kod potoka si glup, kod potoka sam bio, jela me zmija. Eto. Zašto tu jela zmija? Ni zašto, nisam je ni poznao, ni se reću, nisam rekao. Čovjek nenormalan, pitam te da, šta si tražio kod potoka, ajde? Bio sam u lov. Ti si bio u lovu. Jeste, bio sam u lov i za malo da poginem. Ti da pogineš. Ja. Pa da ideš u lov, ti da ubiješ nekoga, ne da, nekog, nešto. A ne on tebe da ubije. Po tome se i radi. Naravno, ja sam išao sa tom namerom, naravno, da ubijem nekoga. Nekoga čoveka ili da ubiješ šta? Ma ja pucao sam na jelena. Da ubiješ jelena? Jeste, i on sam shvatio da to nije jelen. Skapirao si da nije jelen? Da. A kad si ukapirao da to nije jelen? Pa kad jelen počeo da puca na mene, onda sam skapirao da je to i moj komšija Đura i teo da mu puca. Pa gde ti Đura liči na jelena, majko? Pa imao sve onako, izgleda mi ono zbunje kod ima rogovi i sve sam vidio. I ja ga na Miksani kad je opalio po meni i sacuva i boze. I onda tu normalno ovo skiviru, jede me zmija i ja dođem. Nema otrovnice kod nas, to tu jela ova belouška. Ko kaže? A ja ti kažem, ti bi bio mrtav sad. Pa ja neću još 10 minuta živim, evo osjećaj kako mi trne snaga. Neće bre, si. Ziga me krmenadlo ode, ti ozbiljno kažem. Kako izgleda zmija? Pa onako više malo debeli, ovako noge, a i cupao je. Tebe jelo kuće bre, budale.